uradila. Kaže, da, draga, Viršo, potpuno si sigurna, zato si vjerojatno pretvorila svoje usne u dve napukle debrecine, ne znam što to znači, zato šandrcaš ako nemaš haljinu koju želiš, zato dobiješ napad panike kada pogled tvojeg muškarca slučajno padne na neku drugu ženu, eto, zato si nesigurna. Šta imaš da kažeš Ždaji iz kraja, tako se zove? Pa, nemam zaista ništa, malo pre sam objasnila. Dobro. Mila kaže, Sanja i Marko deluju kao da su se posvađali pre emisije, je li to tačno? Ne, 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 mi ovako delujemo kad se ne svađamo. Ovako? Smireno, staloženo, da. I s ovako lepim rečenicama koje upućujemo jednom drugom i komplimentima. Dobro. Kaže ovako. Dobro, ovo ima. Kaže Zrno Kukuruza, dajte sad neko rokanje, dva poziva i da polegamo. Dobro, da neki twitteraši to pozivaju na rokanje i tako dalje, pa posle ne valja zadruga što se svađaju ljudi. A ne, mislim, ne znam na koje vi mislite, ali ove Zrno Kukuruza je vjerojatno hteo da vam neko od gledalaca svašta kaže. Ali naravno uvijek je lepše gledati ono drugo, pa iako to neko osuđuje. Marko, ovako, rekla je gledateljka da imaš problem negde sa kontrolisanjem besa i to ja kao voditelj koji je s tobom komunicirao 10 meseci mogu da primetim da si nerčih, kako se to blaže kaže, i da pukneš u sekundi, da si vrlo temperamentan. Da li si imao problema tog tipa inače pre nego što si ušao u zadrugu ili da pokušavaš to da kontrolišeš? Da li misliš da će to mnogo da te košta u nekim tvojim odnosima, da li sa Sanjom ili u okruženju tvom? Pa kako ne mislim, rekao sam ja da sam ja jako temperamentan, da sam dosta tako egocentričan, da imam te ishitrene reakcije, pogotovo te izlive besa ako se osetim povređenim u nekim situacijama. Ja sam u tim situacijama kad sam bio i nasilan i to nekako nisam ja bio nasilan sam od sebe. Znači ja sam uzvratio kada više nisam mogao da istrpim te neke, ajde da nazovem tako, možda će pregrubo da zvuče, ali nemam stvarno sad drugi izraz, nasilno ponašanje od strane svog partnera. Ja sam odreagovao isto tako nasilno kada više nisam mogao da izdržim. Jel Krišom ona to radila, kako si optuživao? Pa malo smo mi te priče, to što smo mislili možda da se nije vidjelo ili tako nešto, malo smo prepumpali. Kada ona meni tako kaže te neke stvari što se tiče tog nasilja i toga, onda ja hoću da slažem ja da je ona to radila. Ali jeste ona bila, mogu da kažem, prva koja je to uradila, pa sam ja uzvratio na to. Jel ti je drobila, što se kaže, ispod jorgana? Pa pričali smo mi, da, pričali smo mi te neke naše priče, to ta neka zameranja. Tako smo trebali mi uvek to da rešavamo, da odemo do kreveta i tek onda tamo da kažemo jednom drugom šta imamo. Kad nismo mogli da se suzdružimo, to je onda bilo za crnim stolom ili van crnog stola i onda se dolazilo do situacija tako nekih do kojih je dolazilo. Što se tiče tog mog nasilnog ponašanja i to, to je nešto što potpuno ne podržavam. Jednostavno nisam ni znao da imam to tako u sebi da uzvratim na tim nekim nasilnim ponašanjem svoje devojci. Nikad se ranije nisam našao u tim situacijama. Kažem vam da sam ja uvek neko ko je spuštao loptu od ovo što se tiče u nekom ljubavnom odnosu, neko ko je kulira tako te neke, ajde da kažem, kada je devojci dosunili taj neki PMS kad je uhvatili tako nešto, mislim, razumiju me žene šta pričam, ali tamo nisam mogao jednostavno da odem, kažem vam, hteli smo da rešimo odmah te svađe i to, i onda je došlo i tako do toga, eto, malo nasilničkog ponašanja s njene strane, nasilničkog sa moje. To je nešto što ja, evo Sanja možeš da potvrdi, da sam ja neko ko napolju kada je upoznala i te neke moje ljubavne odnose koje sam imao ranije, sigurno može da potvrdi da ja se divno ponašam prema devojkama. A kad pre? Kako to? Kad je ona pre mogla da se zatvori? Kad sam je prepričavao te neke svoje situacije koje nisam baš hteo da pričam tamo iz tih mojih nekih prethodnih odnosa, kada sam mogao se onda popričam nasamo o tome, shvatila je, mislim, videla je ona to i po meni i tamo po mom ponašanju prema njoj, da sam ja neko ko se stvarno divno ophodi prema devojci i ko u životu svom ranije nije tako nešto priuštio nijednoj devojci. Dobro, ali onda još gore ako se prelomi na njoj. Znaš kako, ona možda da razmišlja i jeste, prema drugima si bio fin, pa si meni našao da lomiš kofer sa šminkom, da mi stvari bacaš i tako, je li tako? Da, mogla bi to da kaže, ali da nije ona radila pre toga te stvari koje je radila. Znači, je li ona bila inicijator svih vaših žešćih sukoba?
ne mogu da kažem u svakoj situaciji da je ona bila inicijator, ali u tim situacijama što se tiče toga, ajde da kažem, nekog nasilnog ponašanja, mislim da je ona ta koja je prvo to uradila, ja sam samo uzvratio kada više nisam mogao da istrpim, što opet ću da ponovim, ne opravdavam i treba da me bude sramota zbog takvih nekih situacija i uopšte se ne ponosim time i morat ću što se tiče tog mog temperamenta i tog mog, da kažem, tumačenja nekih, znaš, tumačenja tih nekih priča upućenih ka meni ili tih nekih njenih ružnih reči, da to onda nekako iskalkulišim, nekako da pustim da odu, znaš, da mi na jednu uđe na drugu izađe, jer ona u besu tako je isto ishitrena, tako ume da kaže svašta. Ja sam je sada već naučio. Učio sam kako reaguje na neke stvari, tako da kada god sad, mada do duše napolju još uvijek nismo imali takvu neku situaciju, ja ti kažem da je mene Sanja napolju skroz iznenadila sa svojim ponašanjem. To je jedna devojka koja je skroz onako mirna. Znaš kako ona onako i tiho i priča i preko telefona baš onako prijatno. Skroz je drugačije nego tamo znaš. Dobro, sami ste sada polako. Da, malo se navikavamo i to bez kamera i bez toga svega. Tako da je meni Sanja sad stvarno devojka koju nikada nisam, veruj mi, mogao da... Znači nisam mogao da zamislim da bi mogao da nađem takvu devojku u Zadru. Evo iskreno ti kažem. Jedna normalna devojka, pristojna, vaspitana, elokventa. Sve ono tamo što sam mi pričao, neću da je hvalim, ajde sad nešto pretrano, moja devojka da neko... Neka, voli, voli. Ali vidim da se ona smeška, to je prija. Ali zna ona moje mišljenje o njoj. Eto, sad sam još malo nešto rekao. Stvarno me iznenadilo što se tiče spoljnog ponašanja i volio bi da tako ostane. I ako tako bude ostalo, sigurno da ćemo... Jel te pušta i do prodavnice da odeš sam? Idemo zajedno do prodavnice. A to ne pušta. Znači ne pušta. Zajedno. Tako sam i mislila. Idemo zajedno do prodavnice. Pogledamo da izbjegnemo to što smo već naučili tamo u Zadruzi da može da nam zasmeta. Sanja, dobro, lepe reči, nema šta. Na kraju se stvarno ispostavilo u vašem slučaju da je ljubav pobedila. Ja opet volim da kažem polako, tek ste izašli. Bilo bi biće super ako bude tako, ali jel, kako ćeš da se navikneš, malo ga pustiš? Pa malo on, jesi bio u teretani kako si izaš? E, pa nisam stigao. Ne, nisam stigao, zato što stvarno nisam stigao. Morao sam da popričam sa svim svojim najbližima i hteo sam da rešim to svoje ponašanje kod Sanjinih roditelja. Onda sam hteo da budem sa njom i nekako smo tamo navikli da budemo 24 sata. Kažem ti, nedostaje mi u svim stvarima koje radim sam, a koje sam tamo radio sa njom, ne mogu prosto da se naviknem. Jedva čekam da počnem da živim sa njom i da sve to radim što sam radio i tamo. A samo bi, nešto sam sad hteo da kažem za ovu ženu prethodno što je rekla, sad si rekla malo pre, ljubav je pobedila. Znači, ljubav je pobedila zato što mi jednostavno nismo se osvrtali, niti smo slušali šta nam ko priča. Žena je optužila Sanju da ona treba da ne sluša nikog. Znači, ona je pokazala tamo u tom prostoru, jednostavno uticalo je, jer nije mogla da zna da li neko dalje radi nešto njoj iza leđa ili tako nešto. Pa je bila tako malo zbunjena i to, pa je mogla da pokaže te sumnje, ali sigurno da je pokazala da je ne zanima niko ni od zadrugara, ni od gledalaca, niko je mišljenje imao njoj, ni o meni, a niko šta priča. Tako da zbog toga je ljubav pobedila najviše. Tako da odgovorim odmah i toj gledateljki što je malo pre bilo. Dobro, Sanja, li imaš da dodaš nešto? Pa Ivana, meni se mnogo dopada kako Marko priča i da je ovako pričao od početka naše veze. Ne bi smo imali ni jedno. Kako je ta tvoja kuća? On kako je vidio tu kuću, on se samo hvali. Nije. Šalim se malo. A ne, zezam se je malo, nego znaš kako to. Ja sam slušala i kad pričate gde ćete živite, gde ćete sprat pa na more. Ja rekao, možda neka kuća tri sprata, pa sad ne. Ne, oduševila me sa svojim ponašanjem onako napolju. Zato što kažem ti baš onako smirena i staložena i kada čovjek priča... Polako, polako, da vidimo prvo mi to jedan trening. Tako je bilo i na početku vezu u Zadruzi, da. Polako. Ali mogu ti reći da je stalno potencirano tome da ide u teretanu. Mislim, meni je baš žao, znam koliko je čekao, ja bih voljela da je otišao još prvi dan. Pa jer bi išla sa njim? Pa ne bih, trebao da ide malo sam, da bude i sa drugovima, da se druži. Recimo, ako stvarno mu to govorim. Da uopšte ne osjeća nikakvo opterećenje. Dobro, ali još je, mislim, pretpostavljam da bi volela da eto prvih par dana budete sami kod kuće. Naravno, ali ne bih žela da uskraćujem njega nekih njegovih želja. A drago mi je što su nam želje iste i onda nemam problema. Pa da, onda sve možete svuda zajedno. Dobro, 0677-300-300, eto nasmeli smo se malo i sa Markom i sa Sanjom. Vidjet ćemo, naravno, tek su izašli. Svi bi voljeli da ovako bude bajkovito i lepo do samog kraja života, naravno, pre svega, a posle i na onom drugom. Ali ja to, naravno, još ćemo ih ugostiti pa ćemo vidjeti da li je sve to tako da su se oni izborili za ovaj melanholičan miran odnos ili će ipak nešto možda da ih poremeti, neki klip, neka nagađanja ili već šta. Da čujemo, da li ste vi spremni da ih iskritikujete ili možda da ih pohvalite večeras i kakav su utisak upravo na vas, dragi gledalci, ostavili Sanja i Marko. 0677-300-300, dobro večer, želimo kome. Halo. Halo. Dobro večer.